Dobrodošli na kanal Darko Papić, evo da vidite, znači, popravka u mom servisu, znači, u servisu Alkotek 017, znači, kako se popravlja televizor LED, televizor marke LG i, odnosno, kako se u ovom servisu radi. Mnogi su me pitali u vezi ovog videoklipa. Znači, u vezi tog videoklipa, kako se radi u ovom servisu, kako ja to radim i šta je pravilna popravka, jer sam dobio na stotine poruka kako bi trebalo da se radi, zbog čega i tako dalje. Ja sam u tom videoklipu objašnjavao da jedino nove LED trake dolaze u obzir, sve ostalo je, da kažemo, gubljenje vremena. Zašto? Zato što i te trake koje su ispravne su trpele istu temperaturu, trpele su, znači, i radni vek im se smanjio, znači trpe temperaturu, struja prolazi određena kroz njih i vremenom su za zamenu. Znači, kad prođe 2 godine, već trake, ako ste ih nepravilno koristili, povećavali pozadinsko osvetljenje na maksimum, znači te trake više ne mogu da izdrže. Zašto snimam videoklip odnosno gde se vidi televizor 32 inča, pa on je najlakše za pokazivanje, jer svi ovi veći televizori sa većim panelom je jako rizično da se snima i da se uopšte radi sa njima, jer u pitanju je da može da pukne panel, a panel ne može da se nađe novi ili jako teško, i uglavnom je to problem. Pa evo da pokažem ja kako se to radi u ovom servisu, da vidite da je popravka kvalitetna, dajemo garanciju godinu dana na popravku, tako da slobodno da ljudi vide kako se radi, nema nikakve prevare. Znači, kad vi dobijete godinu dana garanciju, to je to. Znači, ovaj servis je napravljen tako da se ljudima obezbedi kvalitetna popravka, i to je jedini način da ljudi budu zadovoljni, da usluga bude kvalitetna. Je sada da vidite otprilike kako to izgleda u ovom servisu. Kod ovih manjih televizora, kao što je ovaj LG 32, znači tu je dobro jer imamo vijke svugde i te vijke kad odvijemo, bukvalno možemo da skinemo celo ovo plastični poklopac zadnji, dok kod velikih televizora, zato i ne snimam, tu mora da se sa posebnim alatom skida poklopac, tako da je to mnogo komplikovanije, teže, jer su i televizori loši. Znači, prvo skidamo poklopac zadnji. Evo, znači, skinut je poklopac. E, sada ovde pregledamo sve kako, šta stoji, gde je matično, gde je ovo. I uvek volim da obeležim i da skinem ove vijke koji su tu, da vratimo onako kako je bilo. Znači, ovde se lako skida zvučnik, skidamo drugi zvučnik, tako da ovo u suštini. I sada odvijem ovo isto pažljivo, moraju ovi flat kablovi, znači mora kompletno sve da se skine da bi se došlo do LED traka. Znači, ovde se odviju 4 šrafa, ovde se isto ovo skine, odvije se ovaj i naravno ova 4 na napajanju, i sve se to poskida da bi ostao samo ovaj metalni deo prazan. On se samo izvuče na dole kad se ovo sve oslobodi i tihon se izvuče ceo. I sad treba da skidam ove delove, znači, odnosno vijke, da skinem panel. Kad odvijemo sve ove šrafove, tu što vidimo, da bi skinuli ovaj metalni deo, znači tu idemo pažljivo zbog flat kablova, onda odvijamo i šrafove sa strane, znači niz ceo panel, znači odvijamo šrafove sa strane i onda
okrećemo TV naopako da bi skinuli panel. Sad kad smo okrenuli TV, znači ovo je donji deo, e sad kad skidamo ovaj RAM, ovde aluminijumski, uvek idem od vrha, a donji deo ostavljam na kraju jer su tu flat kablovi da ne bi oštetio flat kablovi. Tako bar ja radim, ne mora da znači da je to dobro. E sada, ovaj, što ja kažem, najgori deo, odnosno najrizičniji deo je skinuti panel. Treba proveriti prvo da li je lepljen negde. Ako nije lepljen, onda ga je lako skinuti. Obično kod 32-ke nije lepljeno, međutim, znači ovo ovde presavijete ovako blago i onda se skine panel i odloži se na neku, da kažemo, mekanu, na neku prostirku ili na stiropor, kako imate, ovaj, da ne bi ovaj došlo do njegovog oštećenja. Znači, prvo se provere ivice, da li nije lepljen, ako nije, onda je lako. E sad, čak i najboljim majstorima se dešava da nekad pogreše, ali ove greške kad se dese, tu nema ispravke. Znači, jako pažljivo mora sa ovim da se radi. Evo, znači, skinuli smo panel, nije oštećen i onda sada skidamo ove kopče. Prvo ide ovaj plastični deo da bi oslobodili, da bi mogli da skinemo difuzor i da možemo da dođemo do dioda. Ovako, kod skidanja ovog crnog okvira pazite da ne polomite ove zupce, ali te plastične ovaj kopče, ali kad smo to sad skinuli, sada samo difuzor skinemo rukom i dolazimo do dioda. Kod LG-a je lako, znači može se i rukom ovo sve skinuti da bi se oslobodio ovaj zaštitnik i ovaj kad se on skine, onda dolazimo do dioda. Sad došli smo do traka. Ja sam trake merio pomoću ovog instrumenta, izuzetno dobar instrument, ima i minimalnu struju za 1 mA, to je jako bitno, tako da ja sam izmerio da te trake, odnosno gornja traka ne valja, mada se tu i vidi ovde kako je ona izgorela, tako da u suštini u ovom servisu mom, znači kod mene se menjuju sve trake, ne menja se samo jedna, jer to je jedina kvalitetna i ispravna popravka. Sve ostalo to nije. Znači ova tri konektora ću skinuti i staviti nove trake. Evo, kao što se vidi, to su te tri nove trake i u suštini u servisu uvek menjamo nove, nikad ne krpimo i ne radimo kao neki što rade, pisali su mi mnogi, žalili su se, ali znači u ovom servisu se samo menjaju nove trake. Posle zamene traka, znači trake moraju biti zamenjene kao i na pozicijama kao što su bili prethodne, znači ovim instrumentom proveravam da li su i nove trake ispravne, bez obzira što su nove, volim da proverim, i onda ovaj sada vraćam okvir i ovaj sklapam televizor. Međutim, samo kod ovakvih popravki je jedino, da kažemo, jedina prava i kvalitetna popravka, sve ostalo krpljenje, da ja tu sečem nešto, da prepravljam, da to, eto, da radi, takve mušterije ni ne primam, niti želim da imam lošu reklamu, tako da je ovo u ovom mom servisu jedina ispravna i jedina moguća popravka. Drugačije popravke ne radimo. E, sad vratio sam crni okvir, e sad vraćam panel ovde kod LG-a, kad imamo ovo zakrivljenje, odnosno ovako ovu plastiku izdubljenu, to je donji deo, tako da prvo idem tu, stavljam one flat kablove, znači one dve pločice sa flat kablovima, pa onda naslanjam panel, znači barem ja tako radim. Znači sad vratimo ove fletove i pločice na mesto, zatim vraćamo metalni deo i preko toga tikon, i onda povezujem sa ova dva flat kabla, odnosno sa dva konektora povezujem flat kablove.
E sad kad sam vratio ovaj metalnu zaštitu i kad sam vratio tikon, sada vraćam i napajanje i matičnu ploču i ostalo. I evo kad se TV sklopi, treba da ima ovako lepu sliku bez fleka i bez bilo kakvih tragova da je otvaran, tako da u suštini nije nešto da kažemo komplikovano, ali opet kod većih ekrana, odnosno panela, zaista zna da se zakomplikuje ili kod televizora lošije kvaliteta. I evo, kao što ste videli, znači popravka televizora LG je uspešna, odnosno to je jedna od rutinskih popravki u ovom servisu, odnosno to su standardne popravke i u suštini tako radimo, odnosno ja za sada radim tako, svaki televizor, svaki uređaj, znači isključivo se ugrađuje novi deo, isključivo se daje garancija, ko to neće, buđenje ne radim, prepravke razne tamo, to samo u dogovoru sa strankom i to u mogućnosti kada ne mogu da odradim drugačije. A sve ostalo radimo na ovaj način i radi se tako što se ugrađuje novi deo i daje se garancija. Neko neće garanciju, hoće prođe jeftinije, ovaj servis nije za to. Znači, mi u servisu se trudimo da damo garanciju i da to bude kako treba, pa sam baš zato i napravio ovaj videoklip da ljudi vide kako se ovde radi i kako se ovde menjaju LED trake. Zaista sam dobijao razno razne poruke kako su ljudi prevareni, kako nije televizor radio ni mesec dana i tako dalje. Ovde toga nema. Naravno, garancija se daje uvek na ugrađeni deo, a ne na ceo televizor. To isto ljudi da znaju, znači garancija uvek ide na određeni rad i određenu uslugu, odnosno urađeni deo. Tako da to je kao kad bi majstor za krov vama popravio krova, vama procuri bojler i to, znači on daje garanciju na ono što je uradio, tako isto i mi u servisu radimo garanciju na, odnosno na uslugu dajemo garanciju ono što je urađeno, naravno, tako da, eto, videli ste kako se ovde radi i na koji način bi to pravilno trebalo da se uradi, da se ništa ne polomi i da se ništa ne ošteti i da opet usluga bude urađena profesionalno. Hvala puno što ste gledali ovaj video i do sledećeg nekog videa. Pozdrav!